Kad su ovo iščupali? Gospođa, kad su iščupali ovo? Pa tu koliko ima, evo gledam vas sad, koliko ima posebno, ima po desetak i više u žardinjer. Ima oko 30 ovih cvetnih veća i 6 ovih. A ovih 30 do 35 su bili u jednom. A ovo šta je? To je vonimus, to je šiblje koje je tu trebalo da bude kao ogradica da se formira. Ali vidjet ćemo šta je. Vandalizam. Jeste, nažalost, evo u toku noći neko je iščupao svo cveće i šiblje koje smo sadili, razbacano na sve strane. I sam bila je policija, uzela je izveštaj, čekamo sad da vidimo šta će oni da kažu. I mogu da vam kažem samo da nam je šteta pa negde oko 50.000, mislim da će... Dobro, ali ovako ja, koliko se razumem, ovo je samo neko hteo da upropasti? Da, samo to, znači nije, mislim da ću kad krenemo da sadimo opet, vidjet ćemo da li je neki nešto uzeto, ali koliko i mi vidimo, mislim da je samo neko hteo neku štetu da napravi. Pa to sve tamo... Pa evo ovih pet sarkofaza je... Ovu prvu, drugu, da. Treću i ovu četvrtu. Sve pet, jedan, dva, tri, četiri, pet komada. I tu je bilo šta sve od sveća? Pa, bile su margarete i bio je ovo šiblje koje je bilo, znači taj je vonimus koji, mogu da vam kažem, samo jedna sadnica košta 1000 dinara. Ali, mislim, mi ćemo probati naravno da vratimo, da vidimo šta sve može da se... Koliko je moguće tu da se vrati? Pa, oni, ajde, verovatno se moći, ali ovo već pitanje da li će da se povrati, možda i hoće, ali vidjet ćemo. Pogledajte na šta liči. I šta on samo prolazio i čupa? Iščupa ono kako mi vidimo. Znači, jutro se samo čistač koji je čistio trg, pokupio, pošto je ovo sve razbacano okolo, samo je vratio sad u ovu žardinjeru. Da li je moguće, majko baš? Ivana? Ivana? Pa ima li valjda tu negde kamere? Ima li negde kamere tu? Kažu da ima, da je cijel trg prekriven kamerama, reći policija da će da pregleda snimke i da će da nam javi.